Držali ste reč, 110-59, šampionski, šteta što više Piroćanaca nije došlo, sasvim kratko izjava, pa ćemo sve ostalo, naravno, konačno smo drugoligaši. Pa dobro, završili smo uspešno, 18. pobjeda za redom, mislim da smo stvarno zasluženo ušli u ligu, da smo zasluženo prvi, da imamo najbolji tim, smo najbolje radili i realno mislim da je stvarno realan rezultat i poredak na tabeli.